U životu nikada ništa nisam teže doživio. Kada prepoznate svoje dete koje je demolirano, mislim, iza zrica, otečeno, u zavojima i tako dalje. I pre toga ste pripremljeni da je to kraj, onda je to zaista očaj. Mi imamo život do 3. maja i jedan drugi život posle 3. maja, apsolutno. Mi, pa i svi roditelji, verovatno imaju jedno osnovno pitanje kako živjeti dalje, odnosno kako naći smisao života, to je odgovor na pitanje zašta treba da živi. Jer mi inače, pravoslavni ljudi, da kažem Srbi, za razliku od nekih zemalja zapada i drugih svetskih, oni imaju samo jedno pitanje kako se rode, kako da živimo. Mi imamo drugo pitanje, zašta da živimo? Znači, za koga, zašta živim ja? Koja je moja vodilja u životu, da? Tako i kod nas. Osnovno pitanje je zašta mi treba da živimo dalje i sljedeće pitanje je kako da motivišete sebe? Šta treba da bude vama motiv da bi živjeli za to što ste odlučili, da kažem? Da mnogi sigurno svašta pomišljaju i mi smo također u toj dilemi i pokušavamo prvo kroz veru, kroz razgovore, kroz razgovore posebno sa našim braćom i sestrama, ja ih tako zovem, svi koji su izgubili decu, razgovaramo o tome sa njima i sa njima nalazimo najveću utehu. Jer nekako delite tu bol i shvatate da niste vi jedini. I shvatate da je njima teško. I nekako taj neki motiv i da kažem smisao života nalazim u tome da ceo život koji nam je ostao, koji nam predodređen, posvetimo porodici, sačuvanju porodice i očuvanju sećanja na Angelinu da kroz sva dela koja mi radimo, ona živi. Tako bi opisao Angelinu u par reči, nekoliko, što je nemoguće, ali ako bi bila obaveza, da, mislim, zadatak da se opiše u nekoliko reči, to je zaista njena svestranost i lakoća sa kojom je rešavala sve zadatke ili oblasti u životu sa čim je krenula da se bavi. Želela je sve da proba. Od matematike, logike, umetnosti, mode, igranja, apsolutno sve što je ona uzela da radi, to je bilo fascinantno, da je sve to sama radila bez ikakvog, da kažem, mešanja nas ili nekog drugog da je nauči kako. Njoj je to sve dolazilo samo, odnosno neka njena izuzetno visoka koeficijent inteligencije dozvoljava da ona to sa takvom lakoćom radi da nikada matematiku njoj nismo od prvog razreda pokazivali nešto. To, nikad. Ona je nekad nešto sa sestrom starijom oko toga radila, ali nikad nije imalo potrebe za tim. Pravila je mafine, nacrte za haljine. Da, jedno vrijeme je aktivno radila u Resavskoj, sad, izvinite, ne mogu se sjetiti kako se zove, školica za modne kreatore. Išla je tamo i radila je svoje kreatorske modele i imamo tu njenu haljinu. I iskreno da budem, maštamo o tome da neko od modnih kuća se javi da prihvati da eventualno tu njene crteže ili bar jedan od tih
pretvori u život, to bi za nas bi značilo puno. Ali ako neke svoje sitnice ona zacrta da treba dobije, ona to na kraju dobije. Mislim, kao što je dobila kucu koju nismo željeli u kući, ona je nalazila načina kako da odgovori na moje primjedbe da to dlake, pa ne znam, miris, pa treba da se izvodi. Ona je uspjela nekih 3 godine da me ubeđuje i na kraju je došla do kuce koja je lagoto, rasa koja sve te probleme nema, odnosno, i na kraju ona će da je izvodi, ona će sve to da radi i nismo mogli da odbijemo. I to je jedan od, da kažem, da mene dragih uspomena, da sam uspio jednu od njenih želja da ispunim. I eto, danas Zoja, tako se zove, ona spava sa nama umjesto Angeline. Ma naravno da vrijeme takve ranje ne liči. Nažalost. Tako da, imam osjećaj da je sa svakim danom sve teže. Što je vaš poslednji kontakt s Angelinom? Pa kao i uvijek. Ispratila sam nju u školu, poljubila. Prekrstila, to radim svako jutro. Kakva je ona bila kao devojčica, kao ćerka? Kao... Pa znate, ona je, ako da kažem njenim vrlinama, ja bih rekla jedna, onako njena vrlina je dobročinstvo i veliko duše. To je bilo ono. Ona bi htjela da spasi cijel svijet, ako bi mogla. Eto, nije podnosila patnju. Htjela da svih usreći, da svi budu radosni i srećni. Tako, bila je puna ljubavi, baš. I nesebično delila, naravno. To ljubav sa svima. A naravno da je bila mislimica, kako da ne. Ona je zaista jako, onako svestrano odareno, stvarno dete. Nije što je moja čerka, nego zaista tako. Tako da, šta god, za nju nije bilo problem. Ona sve mogla. Apsolutno. Bila jako kreativna. Tako jedna tanka umjetnička duša. I voljela da crta, jako lepo crta. Da piše, imala onako jednu duboku mudrost pogleda na život i lepo znala da to iznese iz sebe. Jako voljela modu, to i bavila se njom. Imala smislu baš nekako za to, bila u nekom smislu i posebno tako, za sebe. Bila ona svoja u tom smislu. Mislim, u svakom smislu bila baš svoja. Imala uvijek je svoj stav na sve. Iako je njen stav bio suprotan od ostalih, ona uvijek držala se svog stava. Baš tako bila stamina u tom smislu svojih stavova. I eto, bila jako samouverena ličnost. Uopšte nije bila nametljiva, a pritom bila jako prodorna. S obzirom da je imala zaista onako jedan anđelski izgled, ali unutra imala jako, vrlo jak i ozbiljan karakter, jako temeljni. Tako da, ne znam, ona je zaista... Znate, ja kad sam nju rodila, negdje na majvaljda majčinska intuicija, prvo sam reč koju sam izgovorila kad sam uzela u nju na ruči, je bila moja profesorica. Sad mi je jasno, nije samo ni sada, nego i poslije. Njeno kod rastanja bilo mi jasno zašto sam nju tako nazvala. Zato što ona je zaista jedan ozbiljan profesor. A za mene jedan najveći učitelj u životu. Zaista je tako. Ona mi je mnogo me naučila. I jako sam ponosna na nju, na njene stavove, na njen karakter, stamben tako čvrst i pravedan. Ona je bila baš onako jedan borac za smisao i cilj, za pravdu i istinu. To nju uvijek jako pogađala i tu ona, ako može da kaže se, nije imala pardona kad vidjela to. Nije bilo prostora da se ona ne uključi se
u neku borbu protiv toga. Tako da... A pritom bila je jako kreativna, zaista. I posebno. Smo izgubili nju u nekom u fizičkom smislu, ali što se tiče duhovnog, ja znam sigurno da je ona tu sa nama i najveća podrška svima nama. Ona daje snagu da se probudiš, da nešto, da nekako počneš da živiš ponovo. A možete li da počnete ponovo? Verujte, ne znam ni ja još, ali trudim se. Ja sam išla na njeno prepoznavanje tog jutra. Pa šta da vam kažem, mislim da je to nešto što mene nosi svaki dan. I kad otvorim oči poželim da je sve to bio san, naravno, ali sam svesna da nije. I sa tim ću ja otići odavde, sigurno. To je nešto najteže u životu što, mislim, za mene ne postoji ništa teže od toga. Mi smo tražili te reakcije sad, mi smo ih kao i videli u nekim situacijama, u jednom trenutku kad je pustila suzu, ali naravno to je mišić, to je pošto su sad, da li smo, mi smo to shvatili kao nešto lično da je to za nas. Ono što je meni jedina uteha bila i ja sam, da kažem, svakodnevno imala kontakt sa tim lekarima i svaka predaja smene, ja sam pričala sa svakim lekarom koji će da provede sa njom noć i tako dalje. Mene je jedino interesovalo da li nju nešto boli i to mi je bila jedina uteha jer sam znala da je ništa ne boli. Mi smo sve u životu delile, bukvalno sve. Odeću, prijatelje, svi moji prijatelji su nju znali i društvo smo uvek delili. Mislim, kad smo bile male, naravno, mi smo uvek imali isto društvo, čak ono, ispred zgrade, na primjer. Znači, to je uvek bilo nekako taj mali, mala lepotica je uvek bila tu uz mene negdje. Tako da sve smo delili stvarno kroz život. Nedostaje mi, eto, to je taj osjećaj. Samo mi nedostaje ona. Cijela, tako kakva jeste. To je jedino. Mislim, ja nju osjećam ovako. Ona i ja i Jelena isto imamo, mislim, taj cilj u životu trenutno koji nosimo sa sobom, cijelog života ćemo nositi, a to je da ona ide kroz nas i živi kroz nas. I sve što ja trenutno planiram u svom životu, imam želju da to bude od mene i od nje. Tako da, na taj način ona je uvek sa mnom. I nekako sam to tako i shvatila kao njenu poruku. Nakon svega što je ona meni pružila tih 12 dana, ja sam bila sigurna da dalje treba samo da idem sa tom idejom da je ona sa mnom. I sve što radim, idem sa njom.